Olimpijada je u toku, ali u toku su i seoske olimpijske igre. Nešto više o ovim igrama od mojih gostiju. Radomir Simić, sekretar Sportskog saveza u Valjevu i Rade Marković, nisam promašila, sekretar Saveta olimpijskih seoskih igara u Valjevu. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro. Evo, olimpijada je dakle na sve strane, pa možda manje naši gledalci znaju o kakvoj olimpijadi je reč, kakve su to seoske olimpijske igre, o čemu se radi? Pa ovo je druga godina za redom kako se u Valjevu održavaju olimpijske seoske igre. Prošle godine Sportski savez je kroz saradnju sa Sportskim savezom Šapca, Sportski savez Valjeva je pokrenuo ovu inicijativu i u saradnji sa gradom Valjevom mi smo sproveli ovu manifestaciju u letnjim mesecima. Tačnije, negde oko 2,5 meseca smo se bavili ovom manifestacijom i pokazalo se kao jedna vrlo uspešna organizacija i samim tim smo postali, da kažem, uspeli smo te naše takmičare koji su pobedili na našim seoskim igrama da pošaljemo na Republičke seoske olimpijske igre. Grad je prepoznao. Kako ste tamo prošli? Na tom takmičenju su naši predstavnici zauzeli visoko drugo mesto. Svaka čast. I grad je to prepoznao kao uspešnu sportsku manifestaciju, vrste stalne gradske sportske manifestacije i već ove godine, da kažem, već drugu godinu za redom se ova manifestacija održava. Nešto više o samim olimpijskim igrama, seoskim olimpijskim igrama, naravno od sekretara organizacije ovih igara. Olimpijske seoske igre u Srbiji traju 42 godine. Pošto je Simbe rekao, ovo je druga godina u Valjevu. U prvoj godini je imao izuzetan odziv. Imali smo oko 4000 i nešto nastupa, a 2200 sportista koji su prošle godine učestvovali na nivou grada olimpijskih seoskih igara. Veliki broj, kako je to sve organizovano? Da, pa to u stvari, ovo jeste masovna fizička kultura. Da se podigne nivo sportske kulture na selu, da se ti ljudi animiraju, da učestvuju u nekom sportskom i društvenom životu koji se odvija u našem gradu. Da li bukvalno svako selo učestvuje ili samo sela koja su malo življe imaju mladih? Ima li mladih na selu uopšte? Pa u nekim selima ima dosta mladih. Ja sam se iznenadio za Leskovice da ima dosta mladih gore, pošto sam išao u sva sela. A u nekim selima stvarno nema mladih, baš je mali broj. S tim što smo mi napravili pravila, tako su pravila da čiji je roditelj rođen u tom selu i potiče, njihovo dete može iz grada ići da nastupa za to selo. A na taj način i oživljavamo sela da se deca iz grada odu da posete korene, odakle im bake i deke, da. Ukoliko su da još žive. Tako da i selo u letnim mesecima kad su olimpijske seoske igre živne. Koriste se naravno seoski tereni, sportski objekti ili se neka takmičenja odvijaju i u gradu? Kako to izvedeno? Osim streljaštva koja se odvija u streljani u zbratljenim gradovima, sva ostala takmičenja se odvijaju uglavno u centrima gde ima infrastruktura razvijena za to. Znači, u selima gde su osnovne škole, gde ima kakva takva infrastruktura za sve sportove u kojima se takmiče. Evo sad bi ja naveo sportove u kojima se... To sam htjela da vas pitam. Koliko je to sportova? Koje su to sve discipline? Fudbal. Mali fudbal, to su muškarci. Basket, muškarci, žene. Odbojka, muškarci, žene. Rukomet, muškarci, žene. Stoni tenis, muškarci, žene. Nadlačenje konopca, samo muškarci. Kros, muškarci, žene. Skok u dalj iz mesta, muškarci, žene. Bacanje kamena s ramena, muškarci. Pikado, muškarci, žene. Šah, muškarci, žene. Narodni višeboj, muškarci, žene. Streljaštvo, muškarci, žene. I narodno rvanje, samo muškarci. Koliko je to u stvari sportova? Da li imate neko? Imam. To je 12 disciplina muških i 7 ženskih. Je li ima ove ženskih ekipa? Pominjete ih. Evo, dosta se takmiči. Jesu li to sve posebne ekipe ili jedna, da kažem, jedan sportista u više? Pa malo pre sam vam izneo podatak da je prošle godine 4000 i nešto nastupa bilo sportista. To je, a da je
sportista bilo 2000 i nešto. To samim tim pokazuje da sportisti nastupaju u više disciplina. A to se posebno izrazilo u ženskoj konkurenciji, gde su devojke nastupale u 3-4 više sportova, pa je bilo 120 devojaka koje su nastupale, a imale su 800 i nešto nastupa. Znači, to je negde oko, malte ne, 8 puta su nastupale u različitim disciplinama. Jel postoji neko selo da ne učestvuje na ovom takmičenju, prosto da je eto do te mere zamrlo? Pa postoje, to su mala neka sela koja su minorna i malte ne i postoje 2-3 kuće. Uglavnom se sela su se bazirala na tome da se integrišu, da se 2 sela, 3 sela, 4 sela naprave jednu ekipu. Dobro. I da tako nastupaju pod imenom, na primjer, Petnica Beloševac je jedna ekipa, to su velika sela, ali su napravili, ide Petnica Beloševac, napravili su jedinstvenu ekipu. Klinci Žabari, jedinstvena ekipa, tako i u više sela. A sve velika su se sela ipak udružila, šta je sa pa shvatili manje? Su, shvatili da. Su verovatno da ne mogu da nastupaju u svim disciplinama. I onda kad se ovaj ima 2-3 dobre igrače u malom fudbalu, odnosno u basketu, i onda se integrišu i naprave dosta dobre ekipe. Evo, Petnica je prošle godine napravila dosta dobru ekipu, pa su bili prvaci u odbojci, ženskoj odbojci na finalnom takmičenju Republike, atletičari i atletičarski su bile su, tako je Petnica bila druga mesna zajednica od 96 mesnih zajednica na nivou Republike, osvojila je drugo mesto. Odlični rezultati. Evo, htjela sam možda, ne znam sad Radomire, da li vi da nam kažete, dokle se stiglo sad trenutno? Rekao ste, to traje po celo leto, je li tako? Jeste, šta je, dokle se trenutno stiglo? Traje skoro 2 meseca. Ove godine, odnosno, mi imamo završnu manifestaciju sada u nedelju u Leskovicama. To je finalna manifestacija na kojoj... Dakle, odigrale su se već sve utakmice. Na kojoj učestvuju, znači, ekipe koje su pobedile svim za sadašnje takmičenja koje smo organizovali po različitim selima. Dakle, to je Leskovice u... Da ponovim još jednom, pa da pozovem... Gornje Leskovice u školi. Na školskim terenima. Na školskim terenima, nedelja u pola 10. Pola 10 počinje. Počinje. Da pozovemo naše gledalce, neka dođe, bit će zanimljiviji. Ako ima navijača, možda i bolje rezultati budu. A evo, rekao smo, taj visoki rezultat, drugo mesto prošle godine na republičkom nivou, je li tako? To je i doprinelo da vi ove godine dobijete organizaciju tih republičkih finalnih igara ovde u Valjevu. Pa ko će nešto više od tome? Nije samo, naravno, taj rezultat je doprinao da dobijemo tu organizaciju, međutim, ova manifestacija koja je, ja moram da kažem, zaista zahtevna za organizaciju, je doprinila i tome da se na nivou grada Valjeva formira i Savez za seoski sport. Taj Savez za seoski sport će se u buduće baviti upravo sportom na selima i upravo razvojem sporta. I van ovih olimpijskih igara. I van olimpijskih igara. I to je nešto što je zaista, da kažem, vrlo bitno kada je u pitanju taj život ljudi na selu i neko njihovo animiranje i kada je sport u pitanju. Pa evo, šta očekujete vezano za ovu organizaciju? To je sad u septembru, je li tako? Pre 2 dana smo imali... Da li je moguće nešto reći evo sad? Može da se kaže. Pre 2 dana nam je bila komisija iz Beograda i Saveza za rekreativni sport Srbije i bili su primljeni kod zamenika gradonačelnika i predsednik stalne manifestacije Milan Gajić ih je primio i nakon tog završenog sastanka otišli smo na obilazak sportskih terena, gde bi se održala ta takmičenja. Obišli smo sve terene koji postoje u Valjevu. Oni su se odlučili da otvaranje te manifestacije bude na studentu, pošto od studenta su tu osnovne škole, hala, student, 5. puk, može se vrlo brzo stići bez ikakvog prevoza od 200 na mesto takmičenja, završiti takmičenje i vratiti se na proglašenje opet na student. Tako da ne bi bilo prazno hoda i ne bi bilo mnogo gubljenja vremena. Oni su se oduševili sa studentom kako izgleda i sledeće nedelje će opet doći da se u satnica dogovori tačno kad koji sport nastupa, u koje vreme. Mora se napraviti
pauza za ručak, mora se da sportisti koji nastupaju sa sela su i nastupaju u dve ili više disciplina da odu sa terena na teren, sa borilišta na borilište, tako da se nađe neki kompromis da svi učestvuju i da svi zadovolje ekipe svoje koje su ih povele. A da kažemo koliko je to velika organizacija, tu će da učestvuje oko 1500, ali tako, otprilike takmičara, tako da nije mali mala stvar ni stići do borilišta. Pa, upravo onaj prevoz koji ste pomenuli. Evo ovako, mi smo zamišljeno je da u najavi, kad bude otvaranje, kad bude defile, angažovat ćemo volontere iz srednjih škola koji će nositi panove sa nazivom gradova. Nakon tog završetka predviđeno je da odmah preko tih panova se prelepe discipline sportske i volonteri će odvesti od mesta otvaranja do mesta takmičenja, odvešće te sportiste, tako da neće imati potrebe da lutaju, a svima će biti dostavljena karta. U materijalu bit će dostavljena karta Valjeva, gde je otvaranje, gde se parkiraju autobusi, gde je koje borilište, tako da će u toj dokumentaciji imati i oni sami, vođe ekipa, imaće da za svoje ekipe. To je, da kažemo, jedan dan traje takmičenje i to će biti jedan, verujem, živ onako dan i baš će se osjetiti u radu. Pa jedan dan traje, zato što to je trajalo nekad dva dana, ali znamo da je finansijska situacija takva kakva jeste, da nemaju. I onda je se odlučio, već par godina to ide jedan dan. Grad je podržao. Naravno, grad je podržao. Jedino što ćemo mi imati dosta problema oko toga da isprazimo, jer je to veliki broj ljudi, to je oko 1500 takmičara, treba obezbediti 1500 obroka, treba obezbediti te satnice da proteknu bez problema. Dobro, imate dovoljno vremena, već ste krenuli sa pripremama, je li tako? Organizacioni savjet postoji, pa... Pa i da smo krenuli, ali ne samo to, potrebno je obezbediti prvo veliki broj sudija, veliki broj redara, volontera, moramo imati i neku alternativu u slučaju kiše, znači moramo u svakom slučaju obezbediti... Če biti dovoljno alternative za slučaj kiše? Pa da, obezbediti školske sale da bismo mogli da kažem da ta organizacija bude na nekom nivou na kom treba da bude. To je u septembru... Kog datuma? 17. septembra. Danas ili sutra će nas obavezati dalje 17. ili 18. Pošto su tražili i predsjednik saveta je tražio da se pomeri na 18. Tako da je ostalo samo da ovovi u Savezu u Beogradu iskontaktiraju gradove, pošto su dopisi i dokumentacija oko toga otišla već sa 17. Sad oni očekujemo njihov poziv da nas obavezati dalje to 17. ostaje fiksno ili će se prebaciti na 18. septembra. Evo, ja bih pre nego što vas zamolim da date svoj neki komentar o olimpijskim igrama u Riju, dakle, da podsjetimo samo još jednom, Donje ili Gornje Leskovice? Gornje Leskovice u nedelju oko 10 časova. Pa evo, pozivamo sve naše gledalce da se pridruže. Biće, verujemo, lep dan ili se najavljuje kiša? Ja mislim da je lep dan. Lep dan. Dobro. Sportistima treba lep dan. A evo, mogu da čujem neki komentar, evo, malo pre... I ja rekoh tu vest, ali naravno već bruji od sinoć. Vaterpolisti su ušli u finale, odbojkašice takođe. Vaš komentar uopšte olimpijade i takmičenja osvajenih medalja, da li je to moglo bolje ili je dobro i ovako? Pratite, naravno. Naravno. Sportisti pa da ne prate. Naravno. Pa po meni ja mislim da je to sasvim dobar uspeh. Ne treba mi da se sad opterećujemo tim uspesima nekih pojedinaca ili ekipe. Svi oni koji dođu na olimpijadu, oni najviše žele da osvoje tu medalju. To je učesnik olimpijade, to mu je životan san kad potvrdi svoju karijeru nekom olimpijskom medaljom. Tako da... Čak i učešće je sasvim dovoljno po ovom mišljenju. I učešće, ali svoju karijeru kad potvrdiš olimpijskom medaljom, to je veliki uspeh. To je... Ušao si u istoriju tog sporta za, što se kaže, za ceo život i za vijek vjekova. Evo, očekujete da će vaterpolisti pobediti? Navadili su nas malo na te neke velike uspehe, zlatne medalje i ostalo. Pa ja mislim da hoće. Mislim da su tempirali dobru formu. Oni su startovali
možda su to namerno oborili im formu, možda je njihov trener, selektor ko već taktički spremio tako da im obori formu. Sad je, videli smo sinoć da su poveli 6-0, da je to bilo fenomenalan rezultat i posle su došli do malog, po meni došli do malog opuštanja, ali su normalno bez ikakvih problema pobedili. Evo, vi ste rvač, komentar za takmičenje u Rvanju? Pa fenomenalan uspeh. Jedan od, što se kaže, najvećih uspeha posle 40 godina, dobili smo tu zlatnu, ne, 36 godina. Posle 36 godina dobili smo zlatnu olimpijsku medalju. To je od stare Jugoslavije. Lisak je bio olimpijski pobednik u Los Angelesu. Mislio sam da će uzeti i Nemeš medalju. Mislio sam. Jer on je mlad, stvarno veliki potencijal, talentovan dečko, a za Štefaneka on je već iskusan vuk, tako da ovo mu je samo kruna njegove karijere i ja mu najiskrenije od srca čestitam. I želimo još jednu krunu, jel? Možda, narednih. Da, da još prvak Evrope, da uzme i da bude bio prvak Evrope, prvak sveta, olimpijski pobednik, to bi mu bilo stvarno u istoriji srpskog rvanja, niko ne bi to napravio. Još niko nije napravio to. Radomire, vaše viđenje, vi ste takođe sportista, evo, pratite olimpijadu. Da, ja sam bivši sportista. Jednom sportista, uvek sportista, da, dobro. Da, pa ovo je po meni fantastičan uspeh. Mi smo jedna mala država u odnosu na prethodne dve olimpijade, ovo je očigledna progresija, mi već imamo 6 obezbeđenih medalja. Ono što je meni izuzetno drago da smo u svim ekipnim sportovima ušli među 4 najbolje ekipe na olimpijadi, što je neverovatan uspjeh zaista u konkurenciji velikih svjetskih sila. Pogotovo su me oduševile ove devojke od Bekašice koje su najprve u četvrtfinalu izbacile Ruskinje i u polufinalu Amerikanke. To je, ja mislim, neverovatan uspjeh, istorijski uspjeh. Ono što mene naravno i najviše interesuje je košarka. Mi smo i u muškoj i u ženskoj konkurenciji se plasirali među 4 najbolje ekipe na olimpijadi. To je pokazatelj da i Savez košarkaški radi korektno svoj posao, jer mislim da smo jedna od retkih zemalja na svetu koja je uspela i u muškoj i ženskoj konkurenciji da se u jednoj grani sportskoj plasira među 4 najbolje reprezentacije na olimpijadi. I moram reći, evo i naš grad je dao doprinos u vidu kapitena Teodosića, je li tako? Apsolutno. Miloš je definitivno jedan od najboljih igrača na svojoj poziciji na svetu. To je pokazala ova olimpijada. Ja se nadam da će večeras na ovoj utakmici polufinala i pokazati sa svoj talenat i da ćemo možda već večeras obezbediti tu medalju. Hvala vam najlepše na ovim komentarima. Naravno, olimpijada se prati. Želimo im puno svima uspeha i još po neku medalju. Naravno, svi ćemo zajedno slaviti. Hvala vam najlepše. Hvala i vama.